Možda je mogao neko starije da priča, ali zaposlen vam ja, koji sam stripove počeo da čitam od samog početka 80-ih godina. I tada je strip scena u staroj Jugoslaviji bila dosta široka i dosta bogata, bilo je po nešto za svakoga. I sad mi, onako, koji smo volili naučnu fantastiku, imali smo i strip art, imali smo i spunk, imali smo milion različitih stvari, ali ono što je bilo, što bi se kaže, sve prisutno su tri stvari, to su Alan Ford, Lono Magnus Strip i Zlatna serija, koji su spajali bukvalno sve ljubitelje stripa. I čak i tako ti ljubitelji naučne fantastike i horora i bilo šta su uvek mogli da nađu zajednički jezik s bilo kim iz bilo koje sfere društva, ako je taj neko čitao stripove, odnosno kako smo ih tada zvali romane. A ti romani su bili Lono Magnus Strip i Zlatna serija. Zlatna serija je izlazila jako dugo, prestala je, nestala je kao i sve što je nestalo u vezi sa stripom u ovoj zemlji. A onda se vratilo, vratio se strip, sad na velika vrata i na mala vrata, ne znamo, ali koliko stoji prilično, koliko vidimo do sada prilično je žilav i dobro mu ide, a prošle godine na 50. godišnjicu originalne Zlatne serije, pokrenuta je ponovo Zlatna serija, pokrenuo ga je najveći strip izdavač u Srbiji, Veseli četvrtak, i večeras ćemo da pričamo o tome. Ja se zovem Pavle Knežević, zovu me Lurd, dobrodošli u društvo ljubitelja fantastike Lazar Komarčić, s nama su večeras urednici Zlatne serije, koji će da vam pričaju o Zlatnoj seriji i o Dilanu Dogu, koji vas verovatno više zanima, specijalna izdanja. Vidim i mnogo novih lica, tako da vas podsjetim da je ovo nije predavanje, ovo je tribina. Ako imate nešto kažete, slobodno se javite, dignite ruku, ja ću vam dati reč, pričajte, dobacite. Nemojte da upadate bez davanja reči Kneževiću. Dobro, da se znam. Naši dragi gosti su glavni odgovorni urednik Veselog četvrtka Dušan Mladenović, zvani Dušman, inače naš stari član i naš vjerojatno najlepši član, izvini što to tako govorim, ali mora da se pomene. I Marko Šelić, da, Marko Šelić, urednik Dilana Doga, u privatnom životu pesnik, reper, je li tako? I obožavatelj Stoleta, Stojana Erića, to je ipak najvažnije. To smo sad ustanovili, to je ipak najvažnije od svega. Pa da ne bih ja dužio previše, već sam im previše pričao, Dušane, reci nam šta imaš u Zlatnoj seriji, ali drži se malo više činjenica, malo manje emocija, ne, malo više emocija, malo manje činjenica. Sasvim za jednom konceptu. O, nema emocije, nema, to nije teško. Ide u teretanu. Dobro večer svima u moje ime. Hvala vam što ste došli na ovu, možemo slovno kažemo, opuštenu tribinu, odnosno druženje sa urednicima i čitaocima. Zlatna serija će nam samo poslužiti kao povod zapravo za ovo druženje, zato što je to Lurd insistirao da bude tema tribine, ali mi ćemo naravno... Laž, ali nema veze. Pa ne. Mi ćemo sve pomeriti u neku drugu stranu u jednom trenutku, to jest konkretno najkontroverznija i najšokantnija i najzanimljivija tema koja drma internet nebo ovog dela Evrope. Možemo da kažemo da tako, iako zapravo nije. Famozni brak sa naslovne strane 399. broja Dilana Doga. Marko, molim te da pokažeš publici, u slučaju da neko nije video. A ovdje imamo i uveličenu verziju. I to isto vreme kada se priča o crossoveru Batmana i Dilana, odnosno Jokera i doktora Xavarasa. Tako je. Ovo i dalje najkontroverznije. Živio Balkan. Ali ne samo na Balkanu, jer evo, u Italiji smo svedoci da je to mnogo više pršine podigo, zato što tamo zapravo je taj strip izašao, u stvari pojavit će se zvanično na kioscima krajem novembra, ali na Luka Comics festivalu koji se završio prošle nedelje, mogli su da se kupe premijerni primjerci u sklopu ovog wedding boxa, gde osim tog stripa dobijete isti strip još jednom, pa onda još jednom. Neverovatno, ljudi su smislili da prodaju isti strip više puta i da stave u kutiju. Prosto ne znamo odakle im takva ideja i koje mogu da smisli tako nešto. I to u stripu još. Da. Amerika? Da. Ne, to Draško bio ili... Nije. Gledao sam tebe i onda sam prizvao tvoj glas.
Što Amerikanci vole tako da često ono prodaju stvari što puta čisto da to... Ma ja sam čuo da i domaći izdavači neki vole to da rade. Ne, znamo, to je bila šala. Baš zato što i oni to stalno rade, to sam se ja našao lijepo ovde. Ne stalno, samo smo jedni. Nije stalno, samo jedni. Za sada. Za sada, da, vidit ćemo što iduće godine nosi. To je eto jedan od noviteta koji nema veze sa Zlatnom serijom, jer taj strip nećemo naravno objaviti u sklopu Zlatne serije, već u redovnoj Dylan Dog seriji za 3 godine, kada to dođe trenutak. Znači za 3 godine će izaći u Srbiji? Da. Moramo iti... Ali sve drugo ovde, da. Sve bit će za 3 godine, za 2. Dve i po. Biće Dylanova svadba za 3 godine. Znači to obećao strogo. Šta je Bože? A evo... Znači za 2, 2 i po, najviše 3 godine. Pa revio se da se vam ono smije čovjek. Ajde ovo Zlatnoj seriji malo reći šta je, ko je to izašao, znaš to koliki bio tiraš, 200.000 primjeraka, tek Zagor. To je sad već toliko opšte mesto da ne znam da li ima smisla ovaj da davimo ljude, ali da, znači Zlatna serija je bila najpopularnija strip edicija u bivšoj Jugoslaviji, najpopularnija zbog toga što je imala najveće tiraže, naravno. Koliko su bili ti tiraže? Pa sad, to je variralo od decenije do decenije, od broja do broja, naravno, ali navodno su neki brojevi išli čak u tiražu od 100-200.000. E sad, tu isto ne postoje precizni podaci, nego samo imamo priče ljudi koji su bili bliski Dnevniku. Moja ideja da se pokrene nova Zlatna serija, naravno, je prouzrokovana potrebom da se osmisli edicija, kao što je ova naša nova Zlatna serija, da bismo objavljivali epizode ovih junaka koje već naravno svi dobro znamo i koje pratimo kroz naše druge edicije, ali epizode koje se ne uklapaju ni u jednu redovnu ili bilo kakvu drugu ediciju, neredovnu, i gde bismo mogli mi kao redakcija po našem izboru da predstavljamo neke stripovi i neke epizode koje drugačije ne bismo mogli da objavimo u skopu ovih edicija koje sam pomenuo, ili bismo mogli tek za ko zna koliko godina, decenija, stotina godina. Zlatna serija je sad trenutno najnoviji broj koji je u prodaju na Hiuscima, broj 16. Izašao je baš ove nedelje, odnosno sad ponedeljak, znači prošle nedelje je pušten u prodaju. Reč je o epizodi Zagora. I to je epizodi koju je pisao Tiziano Sclavi. Mislim, ja mogu sad ovako do nedelje. E, dobro, kako ide prodaja? Je li to nešto što vas zadovoljava, mislim, je li nešto s čime ste zadovoljili, mislim, može bolje li opravdava pokretanje, je li godinu i po dana je prošlo, tako, kada je pokretana Zlatna serija, imamo neki presek otprilike stanje kako to ide, otkud Sclavi da piše Zagora i šta je s onim naslovnicama bilo, da li ste se... Da li neko poslao bombu zbog one zografove naslovnice ili nije? Nije još uvijek, ali jedan čovjek je video zografa na ulici, baš ovdje 29. novembra, parkirao je kola na sred ulici, izašao i rekao zografu, ti si zograf, ti si crtao naslovnu stranu za nasilje u Darkwoodu. Međutim, ispostavilo se da je to bio fan koji je hteo da ga vodi na piće. Naravno, carski. Ali zograf, rekao... Ispred ostrožnosti, rekao... Ne, vreme, možda ipak ne, da. Znači, svaka korica, svaki broj nove Zlatne serije objavljujemo barem u 2 različite verzije, tu su znači verzije sa koricom A i sa koricom B. Korica B je već ta kontroverzna korica za koju su uglavnom zaslužni domaći ilustratori, i ona, možemo kažemo, remake-u ili namiguje fanovima. Namiguje fanovima zlatne serije, pokušava da jednostavno taj retroštimung prizove i da podsjeti sve ljude na to koliko je ta edicija nekad bila velika i popularna. Koliko je sad popularna, to nisi rekao, kako se prodaje? Pa ovo je 21. vek, ovo je Srbija u 21. veku, tako da tiraži su naravno 10% manji nego što su nekada bili, čak i u onim najlošijim danima. Stvar je u tome što kad pričamo o tiražima stripova na ovom našem tržištu, ne postoji otprilike ništa što bi moglo da privuče, za sad bar tako deluje, posle to skoro 12 godina koliko se mi bavimo ovim, ništa što bi moglo da privuče veći broj ljudi stripovima koji već nisu
da kažemo, u priči, koji već nisu ljubitelji stripova, koji se nisu vratili stripovima. Postoje ljudi koji, recimo, na sajmu knjiga svake godine se iznova deluje, iako su različiti ljudi, oduševljavaju i šokiraju time, kao ja, pa stripovi još uvek izlaze, kad sam ja to čitao, kad sam bio mali. I tad sam pročitao sve i nema potrebe da čitam. Da, tako da, tu su naravno opravdanja, evo ja sad imam ženu i decu, pa ne mogu da čitam stripove i tako. Evo samo, kad smo već htjeli jedno pitanje, kao, vi kao najveći izdavač, to sam pitao i neki drugi izdavače, da li će ikad da se desi elektronsko izdanje stripova kod nas, uredno da se plati, mislim, legalno da neko može? Mislim da neće, zato što je digitalno izdavaštvo puklo i na većim tržištima. Pre, recimo, 5 godina svi smo mislili da je to sledeća velika stvar, da je to budućnost. U međuvremenu je u cijeloj Evropi, koliko znam, tržište digitalnog izdavaštva otišao dođavo, ne znam u Americi kakva je situacija, ali sve ide. Mislim da su super herosti. Da, ali to je više zbog, nije zbog tehnološki razloga, koliko zbog pravne razloga, zašto firme su, mislim, kompanije koje to rade su, ponovno, kao kažem, ili su zastrele, ili su, mislim, ili naprosto su, da se ne znam loše, su džubret. Dobro, zanimljivo, samo ono nije. Znaš, kao, ne mogu to naplati, baš najbolje, ne želim to da znam. Razumijem. Dobro, a to je suština biznisa, nažalost, ako ne možete da naplatite svoj projekt. Znači, ljudski faktor biti, ne neki... Dobro, ali mislim, kaže čovjek, ako ne možete da se naplati, zašto bi radio, mislim, neko? Pa da. Ne, ako ne možete da prodate proizvod, to jest ako ne možete da naplatite. Kod nas je još problem piraterija veliki, tako da, nažalost, to je nešto što nikad na ovom tržištu našem neće moći da se suzbije. A dok se to ne suzbije, neće moći da se razmišlja o digitalnim izdanjima, znači nikad neće moći da se razmišlja o digitalnim izdanjima, makar ne na ovaj način. Zanimljivo je u Italiji, koje da kažemo tržište kako mi možemo samo da sanjamo i brojke imaju koje su sa naše gledišta nevjerovatne. U Italiji nije zaživio digitalno izdavaštvo. Pokušali su pre par godina sa starim epizodama Mister Nova Zagora, mislim čak i Texa, Bonelli konkretno nudio za neke smešne pare, tipa 30 centi, 50 centi po svesci. To nije jednostavno nikada vodilo. Čak su uložili ogromne pare u digitalne izdanja Diabolika, jako popularnog strip junaka, naravno, u Italiji. Pokaži majicu. Da. Pokaži majicu. Pa dobro vide ljudi. Čak nije to. On nije uspeo da privuče tu neku novu publiku, jer očigledno ovi, da ne kažem mi, nazovimo nas starom publikom, nisu jednostavno spremni da daju novac za nešto što je virtualno, za nešto što ne možete staviti na policu i da imate u svojoj kolekciji da slažete po brojevima. Mislim, možete na hard disku ili na Kindle ili tabletu. Tako da, nema ništa toga u svom slučaju. Dobro, ajde da pređemo ovo novi junak 2020. Onda pređemo na ove bitne stvari. To sam čuo za kraj. Znači, novi junak 2020 je ovo autori koji su, da ne čitam sad ove. Nemoj, da, ovo je moja puškica. Dobro, važi. Ajde onda da pređemo na ovo što ljudi najviše zanima. Hoćemo onda odmah na priču o Dilanu Dogu i o tome što... Da, će stvarno se reći ili to neki način mora? Prvo nam otkri to. Možda je većina ljudi došla samo zbog toga da čuje to. Pa dobro, za 3 godine ćemo znati svi, ali reci nam ti sad. Ne, pa reći nam Marko, pošto on već je stručnjak za venčanje. Dobar obrat. Ali ajde da još malo držimo do neizvesnosti, prvo da preslišamo Dilana u okviru Zlatne serije. Može. Dosjetili smo se dakle da Dilan sada bude deo Zlatne serije, pošto je ranije da on kao bio posebno specijalno izdanje. Naravno, neki su pomislili da je to svetogrđe, mi smo mislili da nije, da je prosto tu mesto, i onda smo razgovarali o tome šta bi iz Dilanovog programa bilo to za što bismo kupili prava za Zlatnu seriju. I pao nam je na pamet nekadašnji Dilan Dog Almanak Straha, koji se pre koju godinu, kad je Rekioni postao urednik, preimenovao u Dilan Dog magazin. I koji prati, uslovno rečeno, stare dane inspektora Bloka, u stvari, kažem uslovno rečeno, jer i Dilan uvek tu. U okviru tih promjena koje su se dogodile serijalu pod Rekionijem, naš dobri inspektor Blok, za kog smo saznali se zapravo zove Sherlock Holmes Blok, tako da sjajna ideja, ode on u penziju napokon, što je onoliko dugo čekao, i preseli se u taj Wicketford, koji je onako jedno
film piksaško, slatko malo mesto koje krije mračne tajne. I čini se da je prva ideja bila da scenarista Michele Meda vodi tu priču, verovatno zato što su njemu možda i najbolje stajale te melaholične priče na regularnoj seriji koje su onako imale pravi taj sklavijevski duh. Međutim, on je i pisao epizodu za regularnu seriju koji se Blok odseli u Wickedford, koja je bila onako, bar meni čini mi se, tematski zanimljiva, imala je dobar štos, dobru temu, ali da li je Meda odbio, da li se Rekioni to nije svidjelo, tek Meda nije dobio da piše Dylan Dog magazin o Bloku, nego ga je prvo dobio izvesni scenarista Barci, koji je napisao samo prvi i onda se prešlo na Ostinija, kome to očigledno leži mnogo više. Ja ne mogu ništa da zvučim ozbiljno dok vi to radite, mislim da već. Ali okej. Okay. Treba se da zvučiš ozbiljno, zato to i radimo. A, dobro. Da, u svakom slučaju, dakle, u Zlatnoj seriji mi ugostili smo ovu italijansku ediciju Dylan Dog magazin i za sada to će nam i ostati plan. Mada će već sledeće godine jedna epizoda regularne serije, uslovno rečeno regularne serije, dospeti i u Zlatnu seriju. Da li smemo da kažemo o čemu reći? Ne. A sad mora. Ne. Dobro. Možda se uključiš s tim, ajde. Ne, pa zato što... Ajde! Ne. Zbunio si se, neće doći epizoda Dilana. Nije Dilana, ali ima veze sa regularnom epizodom Dilana. Ali nećemo sad to. Dobro. Najgrešće. Dobro, šta onda, o čemu onda smem da pričam? Daj šta smem. A da, o svadbi. Zadužili ste me za svadbu. Pa pazite, to je, diglo je prašinu u Italiji, ali su se i domaći mediji odazvali. Ti si mi poslao link da neko kod nas to pio, naravno onako kako mediji kod nas izveštavaju o bilo čemu, ovdje je to bilo mediji, da. Dylan Dog, gej svadba i naravno to kao sad njih nešto sablaznilo, prvo, mislim, posle 30 godina žive zajedno, cimerišu realnost, svima nam je bilo sumnjivo, ali moramo ipak da ih razočaramo, nije po sredi gej svadba ili bar ne na takav način kako su oni to preneli. Možda treba da upozorimo sve da ćemo otkriti spoilere vezane za epizodu. Pa ne znam, ti mi kaži da li da otkrijemo, ja neću otkriću ništa. Pa evo da vidimo šta kaže publika, ja sam za to da mi otkrijemo. Ja sam to da mi otkrijemo to šta će se desiti u Dylan Dog redovnoj našoj seriji za 3 godine, pošto za 3 godine ćete i onako verovatno zaboraviti šta smo vam sad rekli. A bit će na internetu. A ako neko želi da ne čuje te spoilere... Kao neki za žena. Ko je za to da čujemo spoilere, neka digne ruku, molim vas. Ko je protiv da čujemo spoilere? A spoilere ćete moći i da vidite, ne samo da čujete, jer kad završimo tribinu, stripuju se ovde, pa ćete moći i lično da prelistate, ali iz naše ruke. Marko, šta ćemo se raditi? Ja ću vam dozvoliti vidjeti svoje ruke, to je čuveno Dušanova odvratna fora koja me traumira. Imao sam takvog brata u detinjstvu, kad već smo ovako intimni, ne u nas mnogo. Kada je tako samo motivio, gleda nešto i kaže, jao šta se ovdje, ti kažeš daj da vidimo, kaže ne. On to radi cijelog mog života. I stari brat, jel? Da, nije ni rođeni. I stalno me muči, da možeš ali iz moje ruke, sad to hoće da uradi i vama. Ne, ovdje ima cijeli sanduk istih stripova i možete svi da uzmete po jedan, ali da vratite. Dakle, pa reč je, zezanje na stranu, o jednom nizu epizoda, ima ih otprilike 15, možda koja više, možda 13. Koja manja, 13. Ciklus Meteor. Dakle, to je ono što je Rekioni dugo najavljivo i uopšte to uvođenje njegovog strogog kontinuiteta vodilo do ovde, do odbrojavanja, do meteora, do broja 400 meteora koji predstavlja kraj života na Zemlji ili kraj serijala kakvog smo ga do sada znali. Ima taj što da reče apokalipsa, osim završetka, znači takođe i novi početak zapravo. I čiladno on to i hoće da uradi, jel? I da je 400-ti... Uzmi ruku. I da je 400-ti broj GNAS-ov, a sad apokalipsa, zapravo igra na temu Apokalipse sada, jeli, filma, i strip počinje citatom iz Apokalipse sada i završava se citatom iz Apokalipse sada. Koji citat? Sad nećeš za 3 godine. Ne, dobro, zanimam samo da li iz filma ili iz knjige. Srce tamo nekako iću. To mi je Rekioni, samo rekao, nisam nisam ga pitao dalje. Na jasu, kad si ti pričao o Dilanu 399. Normalno. Dobro, da kaže, da li je Konradov citat ili Kopolin, ali dobro. Ja sam rekao Konradov.
da će prijaviti da... Dule, pošto je pričao lično s Rekionim, on će to bolje da, da vam kaže, ovaj, ne, meni, ne. Meni samo preneo o čemu je tu reč. Iz nekog razloga John Ghost, koji se ukazuje kao novi negativac serijala, pojasnio je Dylanu, koliko god to disneyski zvučalo, da postoji šansa jedna u milion da će prava ljubav možda sprečiti smak sveta. A ono što nam nije objasnio jeste da to ne mora biti ljubav u onom smislu na koji bismo prvo pomislili. A, Dylan naravno ima devojku meseca, kao što uvek ima devojku meseca, i na dan apokalipse čovjek pravi svadbu. Međutim, ova cura kaže ne. Znači, ono, zanimljivo i kojih venčava? Da, čovjek, John Ghost lično, pozvani su svi likovi italijanskog i inog stripa i ikone horora i tako dalje. Oni su svatovi. Oni su svi svatovi, međutim ona kaže ne onako kako to najgore biva pred oltarom, oličenom u Johnu Ghostu. Jer kaže, ja sam shvatila da ta bezrezervna ljubav koja samo želi da da, a ne i da uzme, koja želi da ovako da, bla, bla, to nisi ti, to je moj bivši, ja idem da poslednje sate na zemlji provedem s njim. I ode. I sad ovi u čudu, mislim, ne šalim se, ovo je stvarno sadržaj Dylana Doga 399. Stoje oni, gledaju kako će, šta će ljudi u svečanim modelima, svatba je spremna, ali se ne dešava. I Dylan razmišlja naglas i kaže, neko ko ti je srodna duša, neko ko ti je tu sve vreme, neko ko bi sve dao za tebe, a ne bi uzeo ništa. I onda skonta, pa to ne mora biti ta ljubav, možda je reč o prijateljstvu, okrene se i kaže Gruču, bi si ti udo za mene, pošto već forma svadbarska, Gručo, prvo mu ispadne cigara. Sve ima ovde, pogledat ćete, ne izmišljam. Svi su bili šokirani. Svi su bili šokirani, osim inspektora Bloka. Jenkins je kazao, sme li mlada da nosi brkove? A Blok je kazao, mlada sme šta god poželi. To je njen dan. I kao, ha, dobro. Međutim, okay, oni ljudi misle spasavaju sveta, u stvari je reč o tome da kao da, ti si moj pravi prijatelj, dakle nije reč o gej svadbi, čičama slično, mada su da protokol ispoštuju, zapravo izvukli prsten, ovaj prsten ćete takođe moći da vidite i da prepoznate iz kultnog broja 121, dok vas smrt ne rastavi. Ovakav prsten su Dylan i Lily izvukli iz čipsa koje ona volela da gricka, i John Ghost Dylanu, gle čudo u ovoj epizodi, takođe da čips, da on opet izvuče isti takav prsten. Međutim, nešto krene po zlu i meteor ipak padne, apokalipsa se ipak desi uprkos ovome, e tu već, ne znam italijanski da bi shvatio šta su tu tačno rekli, ali nešto je krenulo po zlu. Čini se, odnosno, krenulo je tačno po planu Johna Ghosta koji je hteo da se sve to desi, a onda se pojavio neki tip koji hoće se osvetiti Dylanu. Iz koje epizode? Pa to je inspektor Gorman iz jedne priče Paola Barbato u crtežu Anđela Stana, kako se to zvalo? Da je bila priča da će on biti nekakav protagonista više epizoda. Tako je, ona je htela da ga uvede u redovnu seriju kao jednog paranoičnog policajca koji sumnja na Dylana Doga i odlučuje da prosto ga prati i da ga raskrinka. Možda je donekle Carpenter kasnije inspirisan njime. I crtan je polik u glumca Simona Pega. Ne, i onda ga sad vrate, i on ubije mladu. John Ghost razvuče kez negativca i kaže, pa Dylane, zar ne znaš što je najveći kliše, da kao ako se u priči uopšte desi da junak shvati šta je pravilno, to se desi samo da bi ta osoba poginula sledećeg trenutka, da bismo upropastili glavnog junaka. I da bismo napravili omaž dinastiji sa krvom svadbom na kraju sezone. Nismo sa dinastijom. Ne, ozbiljno, stvarno. Mi? Ne znaš to. Ovo je smislio Rekioni, a ne mi, ako nije ozbiljno, vratite se njemu. Sve Rekioni, ja sve. Ne pucaju kurira. Ne znaš kurira. Da se jedna sezona dinastije završila tako što... Kad su sve pobiru svadbe, da. Ali stvarno, osmisli to kao omaž dinastije. Pa. Sad, Marko, mi. Malo, nastavi Marko. Ja možda onda nam kaže sve što mu rekao Rekioni. Da. Malo i omaži Boston Legal. Mož. Na primjer. I Melancholy Larsa von Trier. Pre svega je ta scena omaž. Uglavnom, apokalipsa će ipak doći... Ajmo sad. Kontrir, da. Semafor za pojene. I ništa, meteor se ipak dogodi. Evo više, ispadamo cigara. Po sve oči. Da. Koliko sam ja shvatio, ako među vama ima oni koji bolje razumiju italijanski, vidjet ćete šta je, uglavnom... A John Ghost, očigledno znajući da je apokalipsa i novi početak, a u kojoj Dylan igra neku važnu ulogu, u stvari pokušava i već jako dugo plete mrežu da bi ga isprovocirao da iskvari dušu. Jer on u tom trenutku kaže, evo ti pištolj, ubi me, ja sam odgovoran za sve ovo. Dylan kaže, neću,
John Ghost poludi, kaže, ali ajde ponašaj se kao ljudsko biće, a Dylan kaže, naravno ne, baš zato što sam ljudsko biće, ja to reću učiniti, okrene se i ode. John Ghost krene se nervira, međutim, sledi metak, Dylan se okreće i kaže, ne, ipak ću te ubiti, jer si žubre, ali ovaj umire onako grokotom se smeći. To je već sad, to je nekoliko minuta od smaka sveta, možemo ovaj Dylana i pravdati sa time, ovaj, kao, junako ćemo svi da poginemo. Junako ćemo svi da poginemo, da. Ovaj, ništa. Ispada da je sve to ipak John Ghost planirao, samo ne znamo šta treba da bude rezultat tog plana. Ljudi se uhvate za ruke, gledaju dolazeći meteor, a nema poslednje kadra, to je samo ogromno svetlo, belina i piše, nastavit će se. A nastavlja se u, ovako izgleda trenutno, italijansko izdanje 400-ke. Recione Angelo Stano i Corrado Roy na poslednjih nekoliko stranica. Ovo isto možete da prilistate, ja sam baš rekao Duletu, meni se čini da je ovo... Ideja ovom albumu je nepravda prema Angelu Stanu. Okej, ideja je da ljudi što pre pročitaju epizodu, jel? Ali Angelo Stanu je odgovoran i za kolor, a ovo je crno-belo izdanje, a vidi se da je radio. Nije odgovoran za kolor, nego Giovanna Nero, koji kolorisao i ove prethodne kolorice. Stvarno? Da, da. Pa dobro, u svakom slučaju planirano je da ima boju kad mu je oduzmeš. Da, da. Vidi se da fali, prosto primetiš. Postavit ćemo da su malo i sa marketičke tačke gledešte hteli da izbace taj album, te epizode koje će tek krajem decembra da se pojavi na kioscima, da izbace za festival Luka Comics. Da ljudi što pre mogu da ih pročitaju. A pošto verovatno kolorisanje nije bilo do kraja gotovo, odlučili su da taj album izbace u crno-beloj verziji. Ali ima ko će ga objaviti u boji, zar ne? Ima i to, ali čekaj polako. Ajde reci nam, znaš neko ko će to da objavi u boji, na istom ovom formatu? Znam, mi ćemo objaviti. Napokon je rekao nešto, dobro. Da, odlično. Jel za 3 godine? Ne. Ne. Iduće godine imamo planu da objavimo taj album. Sad, ono što je nas najviše brinu, od početka smo naravno hteli, jer smo slušali priču o tome kako će Dylan Dog 400 da bude presek svega što je Dylan Dog bio do sada. I u suštini, eto sad opet jedan spoiler. Presek i reset. Da, to je. Poslednji kadar, epizode 399, nije nikakva prevara, to je zapravo stvarno smak sveta i tu je stvarno došlo do pogibije svih likova i to je smrt Dylana Doga i svih ostalih. Došlo do pogibije svih likova, znači svi su poginuli. Tako je. Došlo je do toga da Dylan, kog smo pratili 30 i kusur godina i ceo njegov svet ovde nestaje, što je zapravo bila ideja Roberta Recchionija, kad je ušao u priču oko toga da postane urednik Dylan Doga, njegov prvi projekat je bio ono što je ponudio vrhu firme, je bio narativni luk zvani Meteor. Moralo je da prođe nekoliko godina, u stvari, kad sve sabere 6 godina, čini mi se, od kako je on postao urednik do ove tačke. Da bi se sve to postavilo, da bi se uveli novi likovi kao što su ranija i novi inspektor, da bi Blok otišao u penziju, da bi sve to desilo, mi kao čitaoci smo posmatrali to kao nešto zanimljivo, jer je naravno Recchioni marketinški mag, toliko da čak i do našeg tržišta dobacuju sve te njegove odluke. I pre svega on je kao scenarista zaslužio poverenje, što je marketinški mag manje više to, ali vredi mu verovati kao scenaristi. Ja mu zapravo više verujem kao scenaristi nego kao uredniku i dan danas. To je ono sad, podeljena su mišljenja u vezi sa čovjekom koji je naslednik Tiziana Sklave, zato što ga je Tiziano Sklave odabrao i rekao ti ćeš biti moj naslednik. Njegova ideja je bila da... Ništa nas ti priča Da, znači, podeljena su mišljenja o tome šta je Roberto Recchioni uradio, odnosno da li je ta toliko najavljivana revolucija, reboot, reset serijala, da li je to ovo što smo da sad gledali, da li je to ovo što sad gledamo u našim izdanjima. Ispostavlja se da nije. Ha, reci. Ne, kažem, odrezao sam se iznutra. Ovo gledam prvi put reboot Dylana Doga, posle 33 godine. Ne, to nije reboot još. A još to je u stvari nulti. To je... Vidim da sve nestaje. Meta-stripski, meta-narativni, meta-tekstualni jedan ovaj umetnički projekat. I vidimo da Dylan ima six-pack sada i nema dupe. Ništa nastavi, izvinjavam. Hteli ste spoiler. Po publici čitaš od kada do kada šta se dešava. Ne, a poslije vas dvojice počutiti se ovaj dijalog jedan, ali to ćemo za kraj. A ne znamo italijanski. Znate čita italijanski, svako zna čita italijanski. Stvari u tome, znači, ako uspijem da završim misao, obično što je Pavle opet prekine.
da, da sve ono što, što se do sad dešavalo je, je ovaj, vodilo ka ovome i da prava revolucija se zapravo dešava i konačno nema laži, nema prevare, samo što znači opet treba sačekati još 3 godine da bismo došli do toga u okviru naše redovne edicije. Ali to, se, to se zapravo dešava i, i zapravo Dilan koga ćemo pratiti od 401. broja pa nadalje se zove Dilan Dog, izgleda malo drugačije, ima bradu, nema Gruča kao, kao svog pomoćnika, već lika kog znamo iz druge epizode, odnosno iz romana Tiziana Sclavia, odnosno iz filma Della Morte Della More, to je čuveni Njagi, gde je Blok opet u policiji, samo što je on nije više ovaj inspektor koji se plaši za svoju penziju, ne, on je sad načelnik policija, inspektor je Carpenter i inspektor ima pomoćnicu raniju. I 401. epizoda je zapravo Dylan Dog iz, možemo slovno kažemo, alternativnog univerzuma, koji od tog trenutka postaje jedini zvanični univerzum. Izvolite. A šta biva sa drugim Dilodovim savremenicima, sa Martijem Misterijom, sa Dampirom, da li ovaj smak sveta utiče i na ostale aktivnosti? Pa oni se pojavljuju svi na svadbi, to se vidi i na naslovnoj strani ove epizode, ove, oni su tu među svatovima i, i unutra u stripu ih vidimo. Mislim da ovo ne, ovo neće ostaviti nikakve tragove za sad dele, mada Dampir je vrlo bitan lik u 399. Mm-hmm. epizodi, jer se dosta toga referiše na epizodu gde su se njih dvojica ovaj, sreli. Na dve epizode, tačnije. Pa dobro, to, to je jedna priča. To je jedna priča, da. Da. Kad bi je samo neko objavio kod nas. Izlazi i dalje u Italiji. Da, da, ide, ne, izlazi. To samo kod nas izlazi na kapaljku. Ovaj, ali u Italiji je 200 i neki broj sad već na kiosci. Hoće izaći, hoće neko objaviti kod nas taj tima Dilan i Dampira? U, na primjer, nekom luksuznom izdanju. Recimo sledeće godine. Obe epizode tu budu. I recimo kad. Kad bi možda negde pre nove godine. Da, to, to je u planu. Ove, da, tako tako kako ste rekli, u planu je da do nove godine se to Bože zdravlje ovaj, pojavi u albumskoj formi. A u sebi si misliš bang, bang, bang. E, baš lepe već. Lepe kad bi neko što sam izdao, na primjer, Argentovog Dilana, isto na velikom formatu A4 tvrdokoričeno... Tvoj ulog ovde da najaviš to, ne znam što, što nisi rekao na ljudima. Pa zato što mi neko ne da konstantno. Ne, rekao sam ti šta možeš da kažeš. Ja i sad ne znam šta mogu da kažeš. Ne znam niko šta možeš. Možeš ova tri albuma da najaviš. Dobro. Dakle, Dilan i Dampir Team Up to, to izlazi. Kao album. Kao album, da. A4 formata. U, ali oduševljenje. Ne, okej. Okay. Izlazi kao album A4 formata, inače je, pojavit će se i u regularnoj seriji, jer ideja marketinška u Italiji bila sledeća, da to bude team up iz dve epizode, od kojih jedna ide u regularnog Dilana, a druga u regularnog Dampira. A mi ćemo... Koji izlaze nedelju, sa nedelju dana razmaka. Tako je. U Italiji. Mi ćemo ih objaviti kao, kao album, ali nećemo tu epizodu preskočiti nikad dođe na red u regularnoj seriji, što je takođe sledeće godine. Slično kao što je Mater Dolorosa bila najprve u izdanju Majke i očevi, ali se naravno pojavila u regularnoj seriji, evo sad nedavno kad je na nju došao red. Sledeće godine nam dolazi na red i taj Argento Dilan, kog je Corrado Roy nacrtao. Početkom sledeće godine. U regularnoj, jel? Ne, ne, ne. Ne, ne, posebno izda, da, a krajem u... Da, on je tamo te. Čak on je tamo. Da, da. Ti imaš body kalendar, onda mislio sam da je sledeće. Kad sam računao šta treba da ne radim jer sam već uradio, mislio sam da je sledeće. Dakle, Argento Dilan u crtežu Corrado Roya i sa finim dodatkom doktora Dejana Ognjanovića, kako i dolikuje, koji će nas malo uputiti ili pak podsjetiti. Koji je na svom blogu najavio da to izdanje se pojaviti na sajmu knjiga, što nije bio vaš plan. Ali ja to ili možemo i uspravo. Ko ste da se nađete s Ognjanovićem? To su... Pa nije Deki kriv što nije izašlo, nije... Uglavnom, eto, to su dva posebna izdanja Dilana koja će, nadamo se, ugledati svetlost dana ili reflektora u prodavnicama do kraja godine. I... Tu i treće. Kad bi samo još neko objavio i treće, ovaj... Ali neće do kraja godine, nego početkom iduće. Da. A i to sme da se kaže. Da. Yes. Dakle, sledeće godine u regularnoj seriji takođe je još jedna nova epizoda Tiziana Sclavia, imali ste ovu... E, to je krajem godine. To,
To je posle duge tišine je jedna od te za sada dve njegove povratničke priče što se regularne serije tiče. A drugu je nacrto Anđelo Stano i nju ćemo takođe objaviti kao album Uboj, da, gde će biti takođe jedan dodatak, to ćemo Vlada Tari Đole i ja da napišemo. To je dodatak zamišljen kao podcast, gde ćemo malo da pričamo o Sklaviju i o Sklaviju danas, uzimajući u obzir tu priču plus Glasove vode, jer ispostavlja se da tu postoje paralela. I plus sutrašnje priče, da, o kojima ćemo nešto kažemo posle. Jer čini se da Sklavi, onako što i liči na njega, prosto Rekioni mu je rekao, ajde piši, ne možeš da ostaviš svoje čedo, vrati se, napiši neku epizodu. Sklavi otprilike kaže, ja nemam da vam kažem nešto novo, ali ono što mogu to je da napravim reprizu svega što ste voleli u čitavom mom opusu. I to tako izgleda kao da pogađa sva bitna mesta sopstvene poetike da nas podsjeti šta je hteo ikad da nam kaže, ali naravno ipak to ima i nekakvu svoju ideju. Kako smo preveli naslov epizode? E pa to je, to je ovaj rukotvorina. Nije nedokučiva tajna, ali nešto slično tome. Večita tajna, nedokučiva tajna. Da me ubijete sad kako smo tačno to stavili. Mi smo to zapravo spremili pre više meseci, ali od izdanja do izdanja i kad ćemo šta, pa još nije izašlo. Ali eto, izaći će dakle i kao album i sledeće godine ovu rezervaciju. E, tu je sad još jedno divan dog izdanje o kome može da priča, što je novi broj Planete mrtvih. Mm-hmm. A novi broj Planete mrtvih sad već po običaju izlazi krajem godine. Oni u Italiji izađe tako nešto u oktobru, jel? Ove godine izašao početkom godine, a prošle nije. Još... Stvarno? Pa ti se znaš bolje od mene, priči ti. Ja bi se zaklao da je Planeta mrtvih izašla tek pre dva meseca u Italiji. Srbija. Ne, pričamo o prethodnom broju koji kod nas izašao početkom godine. Pa to mi reci, ne, okej. U Italiji dakle izlazi krajem godine, uvek je nešto oktobar, tako, da. A mi gledamo da izađe do kraja godine. Hoćemo uspeti ove godine da objavimo do kraja godine. Pa, zavisi od tebe. Kad bi samo neku radio adaptaciju prevoda, ne, okej. Dakle, evo, gledat ćemo da to izađe do kraja godine. I ovde citat Blade Runnera. Znači, Planeta mrtvih, ako Marko uradi posao na vreme, bi 12. decembra trebalo se pojavi na hioscima. Radit će, naravno. Novi broj koji je crtački potpisao Paolo Bacilieri. Stvarno je ovaj spektakularan posao napravio. I ili imamo još neko specijalno Divan Dog izdanje? Kad bi samo neko objavio sutrašnje priče kod nas... Objasni ljudima šta su. Sutrašnje priče su... Nov zasebni serijal koji je počeo ti cijeli svoj. Ti si najbolji moderator u istoriji najboljih moderatora. Bukvalno ne znam ko ti dao ovaj posao. Ko ti dao ovaj na konkurs. Počujte, ovo će me zanimati. Ovo je jedna nova edicija u Italiji zamišljena kao mini serijal, ali sad se priča da možda i neće biti mini, da će možda nastaviti da izlazi. I započeo ga je lično Sklavi, zove se I racconti di domani, verovatno ćemo ga prevesti kao sutrašnje priče ili priče sutrašnjice, odlučit ćemo već. Koncept mi pomalo liči na varijantu kako je Sklavi isprava zamislio da Dylan Dog specijale. Dakle, sećate se da su to bile prilike omnibusi od više priča, Klub strave i užasa ili Kraj, odnosno užas iz nekog drugog kad. Postoji neki narativni okvir i gomila sitnih priča smeštenih u to. U ovim pričama čak često Dylan i nije akter, ali je Dylan u posjedu knjige odakle navodno čita te priče, kupljene u Safari, kako možete pretpostaviti, kod Hamlina. To su albumi na 60-ak stranica, u boji su. Za ovaj prvi je bio zadužen Gigi Cavenago, poslije ti to moći da prelistate. Gigi je, po sobstvenom priznanju, dve godine crtao ovaj album. Nije hteo da radi brzo, pošto sarađuje već sa Sklavijom. Zapravo, u jednom intervju, kad su ga pitali s kim od scenarista bi hteo da radiš u Italiji, on je rekao samo sa Tizianom Sklavijem. I onda je došlo do te saradnje, zahvaljujući tome što u suštini Gigi, najverovatnije, pošto ima sad sve više ponuda iz inostranstva, to jest iz Amerike, najverovatnije ovo poslednji strip koji radi za Dylana Doga, bar tako deluje za sada. Isto ono što je zanimljivo je, može da pomenuš i Glasove vode, pošto je koncept sličan. Pa ili je moja teorija da je sličan. Meni se nekako pričinilo da... Baš je
da je Sklavi prosto sad pod Rekionivim nagovaranjem uzeo da piše ponovo, da mu to onako malo mu se radi, a malo mu se i ne radi, mislim, ovo uzmite stvarno samo kao moj utisak, kao da ga više privlači da piše zasebne scene nego priču u priču. U suštini, sutrašnje priče su koncipirane tako, ali i Glasovi vode kojih je pročitao mnogo više liče na niz scena, vrlo labavo povezanih tom pričom glavnog junaka, ali u suštini bi mogle se čitati zasebno kao onako male neke sklavijanske vinjete kakve on ume da piše. Dakle, tu je malo Edipovo kompleksa, malo smrti i pesme o smrti, sve ono što... Mnogo depresije i kiše. Mnogo depresije i kiše, sve ono što očekujemo od njega. Dakle, na to sam mislio malo čas kad sam kazao da ovo nije tu da nam kaže nešto novo, ali jeste tu da nas podsjeti zašto smo volili Ticijana Sklavija i da na neki način zaokruži njegovu pletu. Što reče jedan čitalac sad na sajmu knjiga, prelistao je ovo i čuje od nas o čemu se radi i rekao: Sklavi mi je omiljeni scenarista, ali ne mogu, ovo deluje mi suviše depresivno. Nismo mi razvukli osmehe kao da Sklavi ti deluje previše depresivno. Šta očekuješ od Sklavi u 2019. Nije mu bolje nego pre 30 godina. Tako da, stvar je tome što je serijal, mini serijal ili šta god da se izrodi iz toga sutrašnje priče, zamišljen i najavljen još pre 2 ili 3 godine, čini mi se. Ima toliko, da. Onda je sad, to je već zapada u nivo trača, ali pretpostavlja se da se Sklavi malo pokačio sa vrhom firme Serđa Bonelli Editore, zbog čega su Glasovi vode verovatno i nastali kao direktna posljedica. To se sad izgleda raščistilo i priče sutrašnjice, odnosno sutrašnje priče, su konačno izašao je taj prvi broj kao strip album. Pretpostavlja se da će u Italiji iduće godine u nekom trenutku to startovati kao kioske edicija, ali može da se desi i da ne uopšte neke ni iduće godine, nego da se odloži za još neku godinu, jer prvobitni plan je bio da to budu 6 priča različitih scenarista i crtača, da bi Sklavi bio i urednik i pisao prvu i poslednju priču. Sklavi sad ovde izgleda ipak da nije urednik, izgleda da ne pisao samo prvu priču, vidjet ćemo kuda će to ići. Mi ćemo zato, nećemo čekati. Prvobitno smo naravno pomislili da sačekamo da se objavi svih 6 epizoda pa da ih saberemo u jedan integral, ali pošto je neizvestno kako će to sve izgledati i kada će to izaći, odlučili smo da pratimo italijanski recept i objavit ćemo tu prvu epizodu ovako u A4 formatu, u boji naravno, jel? Tako kako su i oni objavili kao jedan strip album. Tako je. Sve smo odali sad što smo tajili. E, nismo sve, ostalo je ovo. Aha. Kad bi neko sam, ne, ja stvarno ne znam o čemu ću ovo da radim. Ne, pa objasni prvo ljudima o čemu se radi. Pa ti bolje znaš. Ajde, mislim, što te plaćam? Plaćaš me. Pa ono što držim u rukama je posledica italijanskog druženja sa Dušanom. Ovo je jedan isti strip sa 2 različite korice i možda će ih biti još 11 da ih bude ukupno 13. Reč je o jednoj malenoj priči na 20-ak stranica u kojoj se sreću, pa baš i ne, Dylan i Batman. Oni jesu u istoj priči, ali nemaju direktan susret. Međutim, Xabaras i Joker imaju direktan susret. Za sada. Ovo je samo 20-ak strana od priče koja će imati oko 200 strana. Pa sad vidiš da znaš, zato priči ti. Ovo je dakle samo uzorak za Luka komiks, da ljudi vide kako... Takozvani nulti broj koji u istoriji italijanskog izdavaštva postoji kao najava predstojećih projekata. Znači, ove godine je objavljen nulti broj Jokera i Xabarasa, odnosno Dylana i Batmana, to je te isti strip. I po onome što smo čuli, taj strip je još uvijek daleko od toga da se završi rad na njemu, tako da bar godinu dana verovatno neće doći do objavljivanja cele epizode, ali eto, postoji tih 20-ak strana. Koji će ići u obojnom programu? Ne, to se ne uklapa nikako u obojni program. Pritom, daleko smo od toga, može da se iskomplikuje nešto i da zapravo ne dođe nikad do objavljivanja tog stripa. Rano još za bilo kakve najbolje. Kod njih, ne kod nas. Da, tim pre obojnim programu. Pa ne možemo da objavimo strip koji ne postoji. U tome je stvarno. Nije, da, ovo je stvarno kako neki probni uzorak. Trenutno postoji samo tih 20 strana i oni će verovatno sledeći godinu dana raditi na tome da bi 2021. ili eventualno krajem 2020. započeli se realizaciju tih 200 strana. Istovremeno i u Americi i u Italiji.
Ali radi italijanski autor, jel? Da. Neće se uključiti niko iz Amerike. Tako, pa to je sad jedan od najavljenih projekata kolaboracije između Sergio Bonelli i Editore, italijanskog izdavača koji objavljuje stripove DC Comicsa i DC Comicsa direktno. Prvi najavljeni su naravno bili Zagor i Flash, sad smo u Luki čuli ko su autori tog crossovera team upa, zatim su tu Dylan i Batman i treći sad najavljeni crossover je između Nathana, Nathana Nevera i Justice League. Tako da vidjet ćemo kuda sve to ide i vidjet ćemo šta će prvo od toga biti spremno i šta će prvo izaći u Italiji. Nama je u svakom slučaju to jako zanimljivo i trudit ćemo se i da domaćoj publici to predstavimo. Kad se kockice budu pokopile i kad budemo mogli da dobijemo prava, naravno, za to. Evo, za sad samo da kažemo da što se ovog probnog uzorka tiče, scenario je napisao upravo Roberto Recchioni, a crtački još zanimljivija stvar jer je za olovku bio zadužen Werther de Ledera. Ali ne sad olovku kao olovku, ovo je baš tako. I uvijek sve znaš bolje, pričaj ti, ja reći me. Dobro, dakle, šta je uradio? Pa, stvar u tome što je ovaj strip, iako nije još gotov, ali crtan je dva puta, to jest Werther de Ledera je svojim stilom, kakvim ja to sad već znamo, iz glasova vode i kakvim ćemo ga znati sa predstojećih nekih epizoda Dilana, već prva njegova sljedeća epizoda, to jest prva na redovnoj seriji gde on sarađivao kao crtač, dolazi nam iduće godine, to je epizoda koja je nastavak na novi život. Tako, Ambrozinijeva priča, Ambrozinijev crtež, ali nekoliko tabli je crto i Werther. Je li to tačno? Šta, da je crto? To što sam sad rekao. Da, jasno. Dobro je. Međutim, on je ovde nacrtao tih 20-ak tabli koje postoje, a onda je preko toga išao Gigi Cavenago i crtao ponovo. Znači, on je radio vrlo detaljnu postavku tabli, toliko detaljnu da to deluje kao ceo strip. A onda bi Gigi dodao svoj Cavenago efekat na to i zapravo iz početka crtao preko već postojećih izrežiranih kadrova i uglova kamere koje su... To se vidi na kraju kad prelistate, imate te... Mali sketchbook kao... Prethodne crteže, ajmo da ih tako zvati, Werthera de Ledere, a onda kako to izgleda u Gigi-evoj izvedbi. I još možemo kažemo da je radnja vremenski smeštena u događaj iz prve prvcijate epizode Dilana Doga. Pa u svakom slučaju je smeštena u neko prošlo vreme, to jest u 80. godine. Tako je. Ne, ali imaš bukvalno to ono kao Xabaras razgovara sa Jokerom, za to vreme drži kao taoce Dilana Gruča i Sybil Browning, tako da to je ta epizoda. Vidjet ćemo kako će to dalje razvijati. Gigi Cavenago je to opisao, ovo je to saradnju koja je, ja mislim, prvi put čujem da se tako nešto dešava, da neko ovako stvara strip, da zapravo dva crtača crtaju. Evo, Draško je čuo još nešto slično? Da. Šta? Reci nam. Znači, 52 je ceo radio layout Kit Giffen, a crtež radio svakak za drugi crtač, tako da to je ono, baš ta američka fora za bržu proizvodnju. To je činjenica, jer Gigi je radio 60 strana stripa dve godine i morali su da ga ubrzaju zato što M radi Dilana Batmana, M radi naslovne strane, M ima još neki projekat za inostrano tržište na kom radi. Ali stvar u tome što ovo nije samo grubi layout Werthera de Ledere, nego zapravo nacrta kompletne table svojim stilom o kom bismo mogli da diskutujemo, da li je detaljan ili grub, sirup. I eto, to je to što s toga tiče. To je to. I o pitanje? Ovako, da li će u Americi Gruč izgubiti vrhove i postati Vovi Felix, pošto znamo u američkim zajima Dylan Doga on i nema brko i svi ga zovu Felix, pošto zbog Gruča Marksa. Zbog pravog Gruča Marksa. Ne znamo, vidjet ćemo. Ovde za sad, ako će ovo izaći u Americi, kako ga vi sad budete videli večeras, ovde je Gručo Gručo. Nisam siguran da postoje oslovljavanje, da li ga Dilan oslovi se Gručo, ali izgleda oslovi onako. Oslovi ga se Gručo i on kaže, ko, šta? To je da. Biće isto zanimljivo vidjeti, pošto u Bonelli, osim što su sad najavili da je Dampir film... Najgori moderator, da. O ovome su pričali. Ne, ja pričam. Da, nismo slušali. Odlično ti. Kakva neverovatna iskrenost, ti nisam. You had one job. Osim što su znači najavili Dumper film koji se trenutno snima u Rumuniji, oni rade i na projektu Dylan Dog serije koja će biti rađena isto na engleskom jeziku kao i ovaj film.
što će reći da gađaju tržište i američko i evropsko, znači svetsko, a zanimljivo će biti videti da li da li će se Gručo tu pojaviti ili će to biti sad opet ovaj Dylan Dog iz 401. Pa nadalje epizode, ali ja ne verujem da će oni ići u tom pravcu, to je suviše nepoznat Dylan da bi snimali po njemu seriju, iće pretpostavljam sa ovim klasičnim Dylanom i nadamo se svi da će ta serija biti smeštena u 80. godine. Ja, stvarno. Kako iskren komentar. Da, mi smo svi iskreni. Slobodno, ako neko ima neke pitanje, komentar da doda bilo šta, mislim i komentari su dobrodošli, samo naprijed nemojte se ustručavati. Ček, prvo pozovina, pa onda ti reci. Ovako, znam da, pošto sada Bonelli i DC prave ove crossovere, da li postoje neka šansa da IDW i Bonelli prave isto crossovere, jer znam da DC i IDW su isto pravili crossover, ako znate koja je IDW kompanija za stripove. Znamo kompaniju za stripove, ali ne znamo da li će biti saradnje, pretpostavljamo da neće. Pošto ništa nisu pričali u tom pracu, mislim da mi je ovo već dovoljno velik zalogaj i da će to da potraje ko zna koliko godina dok se sve ne realizuje, tako da mislim da neće uletati u saradnju sa nekim drugim izdavačkim kućama koji imaju neke drugi junaki ili koje. Noli? Šeste, koliko Squall ili Bonelli Comics, inače Jack generalno, ima petje da recimo kupovno završi, ako ne, ako mislim, u smislu ubije recimo Glenn Dog i bilo koje druge likove. Mislite kao što su ga ubili upravo u 399. epizodi? Da, ali već u naravnoj epizodi u principu kao što se odešava da sam ja. Znači da ga ubio i da ga ne ožive. Da, da ukinu serijal. Da ga nema, da je ono... Permadeath. To mogu da urade, to može, ali to moraju da urade čitaoci. Dakle, kad čitaoci kažu mi nama se ovo više ne čita, onda serijal stvarno umre i to bude to. Da, kao toga... Marvel često ono ubija, ili recimo to je često fora sa Dragon Ball, recimo Goku. Ne diraj Dragon Ball. Sako se ono pogine... Ne progovore dok ti se ne da reč. Ajde, diraj Dragon Ball još, slobodno. Ne, što je postao kao, to što recimo u šonima, generalno, to je postao kao bit sve, kao... Aj, oj. Da mim, bukvalno, znaš ono kao, svake se oni ono, u mini rači, recimo Optimus Prime isto takođe, u Motorsone svima. A to se različiti mi vezom, to nema... Ne, mislim, to isti fazom, bukvalno, što kao, ubio i vrati se, znaš, svaki ili to nešto. Kod Bonellija nije bilo ničeg toliko drastičnog, bilo je recimo čekaj čoveče. Došlo je do gašenja serijala Mr. No. Nakon što je Guido Nolita, odnosno Sergio Bonelli, se vratio da napiše maratonsku poslednju priču i gde se glavni junak oprašta zapravo od svih sporednih junaka koji su prodefilovali kroz serijal. Ali evo sad smo svedoci toga da su posle nekoliko godina Italijani opet oživeli Mr. No. Kažem oživeli u smislu oživljavanja serijala. Junak je ostao živ, nisu ga ubili, nisu tako završili serijal. Što ti govori da eto, oni jednostavno ne odustaju tako lako od svojih junaka i svojih edicija, čak i ako nekad su primorani da ih ukinu i to jest ugase, tražit će način da ih vrate makar kao neku miniseriju, kao što se sad dešava kod Mr. Noah, Dylan Dog se suviše dobro prodaje da bi ukinuli ovaj junaka. Ja sam u redu sa predsjedom kraja, samo da to bude dostojanstven kraj. Da, to je ono što svi želimo. Da, pa dobro, nema naznake još toga. Samo sekund, nema još naznake toga, tako da gledam što insistiraš na tome. Ajde, ajde. Ja imam. Ivan se isto ovdje, ja. Nisi vidio Ivan. Ne, ko u Bonelliju toliko mrzi Gruča? Zato što imamo planetu mrtvi, gde on postaje zombi, onda imamo ga regularno u seriji, gde on je samo lik koji dobacuje vice sa strane. Ili pištolj. Ali sve ređe pištolj, da. Pa posle toga imamo kad je došao, kao onaj prvi da kažem neki preokret ili šta već, kad je došao Rekioni, kad je bila priča da će i on da postane ozbiljni, pa sad mi to još uvijek nismo vidjeli da li je postao ili nije, treba dođe tek do nas. I onda kad dođe do toga recimo, onda kao ajde da ga ubijemo, jer s obzirom da on jedini nije, ne pojavljaju se u novom Dylanu. Pa znaš šta, nisam siguran da je reč o mržnji, više o nesnalaženju sa njim kao likom. Ta priča u stvari počinje od Paole Barbato, ondašnje velike nade scenarističke svih nas, koja je u jednom trenutku, i taj trenutak
je solidno potrajao, pisala priče koje su zaista izdvajale od, od priča drugih autora, ali su bile kao karakteristične... Kao što je Superbook koji izlazi ove nedelje. Kao što je Superbook koji izlazi ove nedelje, na primjer. Kad bi neko izdao Superbook koji će izlazi... Kad bi samo neko izdao ove nedelje Superbook, bezimeni epizodu iz Dylan do Giganta. U svakom slučaju, bile su karakteristične po izbjegavanju Gruča. Ona ga prosto nađe način da on ne, da se pojavi u jednoj sceni ili da bude potpuno odsutan iz, iz priče. I ona o tome govorila u intervjuima, ali je govorila čak i, čak i kroz sam serijal, da, da kroz epizodu Preko Praga, na primjer, da nju muči što ne zna ko je taj čovjek. Ona ne razume kako je to prijateljstvo u kojem Dylan ne zna ništa o tom čovjeku koji evidentno uzima identitet nekog drugog, prisvaja ga da bude prosto njegov i ne žele da kaže ni najbliskem prijatelju ništa o sebi. Mi smo dosta pisali o tome, mislim da je to za mene bar loše čitanje lika, jer magija je bila upravo u tome što je njihovo prijateljstvo takvo da Dylan ne traži od svog prijatelja da, da mu ispriča svoju prošlost. Ti si ono što si danas, ti si ono što si za mene, a ne ono što, a ne ono što tvoja biografija možda nužno sugeriše. Uglavnom, hoću ti reći, to je bio problem. Ne mržnja prema liku, nego jedno, ajmo reći, nerazumevanje lika koje onda ometa autoru tome da ga napišu dobro, da ga iskoriste u pričama. Sad, to je baš bilo tipično za Paolu, a kod Rekione to nije slučaj. On baš, baš ga onako voli da ga uključuje na, na, na stari, dobri način. Ovi drugi, koliko ja vidim, isto, ali sad, znaš, on, on jeste zver u tom smislu, s njim treba biti jako oprezan, nije lako li da mu pišeš šale koje treba da kaže, a kamo li da ga zapravo uključiš kao junaka u neku priču. I trebalo bi da Rekioni i za to ima plan, u okviru ovoga što, što se sada dešava, ne kažem ti da se taj plan neće završiti kao u Planeti mrtvih, ali veruj mi da je za mene čak i to što je Bilota uradio u Planeti mrtvih je nekako pametno korišćenje Gruča, sigurno pametnije nego da ga prosto isključiš iz priče da ga nema. A on ovdje ima vrlo važnu ulogu, on je početak zaraze, on je početak zombi apokalipse, on je pacijent nula. Nema ga u priči, ali bar imamo jako dobar razlog zašto ga nema. U regularnoj seriji vidjet ćemo... Ubili su ga dva puta u dva broja. Ubili su ga dva puta u dva broja. Ali naravno, da me sad pitaš da li ja verujem da će, da će Dylan sa bradom i njagi da potraju ne znam kako dugo i da se Dylan nikad neće vratiti u pređašnje stanje, rekao bih ti ne, ne verujem. Ali dobar je što da vidimo kuda, kuda sve to ide. Hoće li taj pomoćnik novi isto biti kao i u filmu, da kažem, on, bez dijaloga, da ne kažem mutav? Da, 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 to je isti lik. To je isti taj lik, on znači kao takav. Da, da, to je njadi kao takav. I nije mutav, da... govori nja. Govori nja, da. Znači, dobit ćemo novog javu, čiji će dijalozi da budu mutav, ne gdje gršujemo. Nije, nije, pa, ja, ne, ja, šta... ja, ja samo kažem, javu nije govorio šemog, govorio rmrgrh. I glavnom, mislim da je... Mislim da je... Tako ne priču neandertalci, molim lepo. Mislim da to tako izgleda na prvi pogled, ali da je Rekioni suviše svestan da ćemo svi dati odmah taj komentar ukoliko bude takva. Verujem da nešto drugo hoće da uradi sa time, ali ono što za sada znamo i što ćete vi moći da vidite po poslednjem kadru u broju 400, to je da on zaista i izgleda kao Njagi u filmu De la Morte, De la More, dakle, potpuno... taj lik crtan po liku tog glumca, a sad šta će to reći oni i šta hoće s njim ostati da se vidi. Htio sam da pitam, je li bilo priča o renumeraciji? Ne. Znači, bit će 401, 402, neće krenuti to, od 1. 401 je u suštini remake Sklavljeve zori živih mrtvaca, odnosno doktora Xaveresa. To je sad opet mala interna pošalica, zato što Rekioni u sve vrijeme prebacuju tvoj Dylan Dog ne valja ništa, čitaoci iz Italije, jeli, najbolji onaj Dylan Dog iz prvih 100 epizoda, to je pravi Dylan Dog, i onda je Rekioni odlučio da da publici ono što je tražila. Remake. Da opet prvih 100 epizoda. Da, ne vem da će baš 100 epizoda. Neće baš izdrži do 100, ali da, da. Ali ne onakav remake kakav smo već vidjeli da je radio u okviru našeg obrvenog programa, odnosno Dylan Dog Color Fest u Italiji, već će ovo biti malo slobodniji remake, gde će on više kao, kao scenarista izmeniti neke stvari. Dok u ovom konkretnom slučaju, znači te prve 401. epizode, Corradoroj crta tu novu zoru živih mrtvaca.
kad ste već spomenuli ovaj Mr. Noah i to, ovaj, imate li u planu da objavite revoluciju Mr. Noah, ovaj, in serija u boji i kad će nova Mr. Noah knjiga dolazi? Mr. Noah revoluciju smo već najavili u okviru naših redovnih izdanja da ćemo iduće godine kroz biblioteku obojeni program objavljivati. Plan nam je da u roku od godinu dana objavimo ovo što će kod nas biti tri priče, evo, pošto ćemo dva italijanska broja sabirati u jedan naš. Tako da tokom 2020. bi trebalo i da započnemo i da završimo taj miniserijal. A što se tiče Mr. Noah knjige, nadam se, ne nadam se, mislim da sam malte nesiguran da će iduće godine konačno izaći nova knjiga. Tako da... A ima li naznaka da se poboljša taj ritam, mislim, pošto... Pa ne, mislim... Pa kad ti neko odgovori sa mislim da sam malte nesiguran, onda ja ne bih ga ja pitao da... Ne verujem da se nešto desi značajnije po tom pitanju, to jest morali bismo da ukinemo neke ove druge edicije, kiosk edicije, da bismo mogli više da se posvetimo kolekcionarskim, a nešto mi se čini da se to neće desiti, to jest neće biti ukidanja ničega, tako da kolekcionarske izdanja su ta koja će izlaziti i dalje tim nekim ritmom. Mada eto, po svemu ovome već što smo najavili, trebalo bi da iduće godine bude više kolekcionarskih izdanja nego prethodnih nekoliko kad se sve sabere. Sad samo nam ostaje ta sitnica da realizujemo, ali nije trebalo samo o Dilanu dobro da pričamo, tu su još i neke druge novosti. Ček, ima još pitanje. Prezmilja čaj. Samo još jedno pitanje, mislim, i verovatno jedina ne smaram ovo, ili će izaći neki broj dampira u skore vreme? Da, hoće. Da ga prevodi? Da, hoće, da. kaže se kad bi neko objavio do kraja godine. Da, radi se na tome, tako da trebalo bi da i dampir i Dragonero knjige budu do kraja godine. Kad smo išli kod Trogoja, hoće li Napoleon konečno? To će biti četvorobroj i to će biti iduće godine, ipak to neće biti u ovih mjeseci do dana koliko nas deli do kraja godine. U onom poslednjem uvodniku je bilo kao da se preskače 2018. i 2019. Nije bio plan tad da se preskoči 2019, to je sticaj okolnosti, ali radi se, znači na prvoj knjizi biblioteke Napoleon. Tako da to očekujte do godine, iako Marko više neće biti umešan u to izdanje. Kako stvari stoje, da. Prosto ne mogu da postignem i morao sam nešto da žrtvujem, a da ne bih žrtvo išta što je Dilan, morao sam da žrtvujem Napoleona, tako da... Ali samo da se nadovežem na što se odgovor na to pitanje tiče, nikad nije plan da išta preskoči jednu godinu, nego je stvar u tome što nas ima, možda nas izbrojiš na prste jedne ruke kolika je to redakcija zapravo, koja treba da iznese sva ova izdanja. Znam da to zvuči kao dosadno opravdanje koje ste čuli 100 puta, ali verujte se stvarno, da je stvarno o tome reč. Bili smo spremni, da ne zvučim kao predsjednik, ali da ne spavamo i da noćno radimo na ovome, međutim, ponekad opet uprkos tome ne jeste stvarno mislim ne radim u stripu, al radim u medijima, teška situacija, teško se radi, mnogo rade i imate ljude od poverenja i od reči koje dugo poznajete, koje vas prosto ispale neočekivano na dan zbog toga koliko ima posla. Možda mislim Dušan Mladenović, možda ne mislim, ali stvarno desi se bukvalno ono da ti neko pogazi reč, ne može da stigne ono i ne spava, da ne pominjemo više to Žvakija. Ne znam, imate montažu neku da se izbaci posle za vječer? Ma nešto. Ili ide sivo materijal? Vole ljudi stripove, vole ljudi to što rade najbolje što mogu, malo ih je i eto. Ili ima još pitanja ili da pustimo sad Dušana da najavi ove svoje puškice? Ajde. Ne, ono što je stvarno highlight ove večeri, ok, sve ovo sa Dilanom je naravno zanimljivo, ali vest veka, kako skromno, je to da je Claudio Villa završio svoju epizodu u okviru edicije koju mi kod nas zovemo Veliki tekst, na kojoj je radio 17 godina. Claudio Villa, za vas koji ne znate, je italijanski crtač, jedan od najpoznatijih, evo Marko se toliko uzbudio. To da se malo dame ovoj najavi iz nekada. Čovjek koji je zaslužen za naslovne strane najpopularnijeg italijanskog strip junaka Texa Villara još od sredine 90-ih pa evo do sada i čovjek koji je poznat po hiperrealističnom stilu. Nadmagnusio je Magnusa i radio je duže ovu epizodu nego što je iko mogao da očekuje. U Italiji su objavili sad povodom Luka Comics Festivala tri različite izdanja ovog albuma. Objavili su u okviru ove kutije
taj strip u dve sveske klasičnog Bonelli formata, objavili su ovu deluxe verziju gde bi veličina ovog velikog teksta trebalo da odgovara originalnim tablama. Pretpostavit ćemo i vila na ovom formatu stvarno naravno izgleda fenomenalno. A napravili su i treće izdanje koje su radili u ograničenom tiražu od 699 primjeraka koje se raspadalo tokom luka komisija stvarno. Da ti vidi ljudi. Bitnije da vide to nego mene. Znači, glavna vest je da ćemo mi preko reda taj album ubaciti u naš izdavački program, to je da će naš četvrti veliki tekst biti Villain, što znači da kad konačno završimo trećeg našeg velikog teksta, odnosno album koji je crtao Enrique Breccia, do godine očekuje vas i ovaj album u našem izdanju. Sad bi rekao koliko sramno preskače rampu na jednoj strani, ali dobro. Ne vidim. Izvini, ako možda vam pokaže stvarno neku random stranu, čisto da vidimo. Možete da priđete posle. Možete da priđete posle. Da, da, da. Čim se završi ovo sve, to izgleda. Ne znam, smeju stripu se preskače rampa? Sme. Kaže struka da sme, ali nije struka za strip. Sme i na filmu sad. Ne sme. Što se tiče još drugih novosti iz Bonelli, ovo nije nešto što ćemo mi objaviti, ali evo možda bude zanimljivo kao informacija o tome u kom pravcu oni razvijaju svoj izdavački program. Uskoro na kioscima u Italiji pojavit će se prva manga u okviru izdavačkog sjaža Bonelli, to je prva manga koju su oni finansirali, producirali i proizveli. Italijanska manga, Bonelli manga, nešto što zvuči kao ovi potpuno svetogređe, ovaj, verovatno i ljubiteljima mangi i ljubiteljima Bonelli stripova, ali po onome što znamo, dosta nade ulažu u Atiku, u taj novi serijal, vidjet ćemo kuda to vodi. Činjenica da se Bonelli u poslednjim godinama dosta promenio, poslednjih godina, osim sad već tog gej braka koji nije gej brak i takvih šokantnih stvari, mislim da ovako nešto ne bi moglo da se desi dok je Sergio Bonelli bio živ, konkretno Recchioni ne bi mogao da ima ovoliko ove slobodne ruke da radi sve to što radi. Da li je to sve dobro za ovaj, prodaju izdanja, to će već istorija ovaj, pokazati, to je vreme koje je pred nama i koje će ući u istoriju. Da li će Recchioni ostati upamćen kao neko ko je spasao Sergio Bonelli editore ili neko ko je samo ovaj ubrzao propast, to ćemo da vidimo. Ja volim da mislim da ipak ovo prvo, da je čovek koji uvodi neke nove stvari, koji... Da, ne znam što se jedno. Tako da, jedna od tih stvari je naravno i sad opet ovaj strip koji je trenutno na kioscima kod nas. Pomenuli smo malo pre, posle duge tišine, povratnička epizoda Tiziana Sklavija sa belom naslovnom stranom. Evo ovde imate priliku sad da vidite kako izgledaju naslovne strane koje su inače znači prazne, kada ih ilustruju Claudio Villa, Angelo Stano i Gigi Cavenago, odnosno tri crtača naslovnih strana Dylan Doga, ali tu su i Werther Deledera, tu je Štef, zagrebački strip autor, tu je Bane Kerac, tu je recimo Gradimir Smuđa, što vam govori da svako od vas može da kupi ovaj strip i da zamoli bilo kog cetača do kog može da dođe na nekom festivalu ili bilo kakvom drugom strip dešavanju i ima sopstvenu unikatnu naslovnu stranu, odnosno originalno umetničko delo u svojoj kolekciji. To je nešto što se nije dešavalo u Bonelliju pre Recchionija, ne znam koliko možemo njemu pripisati to, ali vrlo je verovatno da je ideja potekla od njega, da se pauza napravi između poslednje naslovne strane, to je stripa gde je poslednju naslovnu stranu radio Angelo Stano i prvog gde je na scenu stupio Gigi Cavenago, da ta naslovna strana po uzoru, opet na američke blank kamere, bude bela. Eto, ja sam mislim da sam priču... Junak... Ne, pa to ćemo preskočiti, nema veze. Koja neće da nadljuš i nakon ovog sledećeg godina. Biće prilike drugih. E, možemo ove 399 dobro? Daj, reci koje novi junak. Evo ti, da li je 2020. Koji je novi junak? Otom pot. Ajde, sad je. Pa, vi dobili ste informaciju o tekstu koji sam crtao 17 godina. Čekaj, ali si u puškici, tu sad, nije u redu da nekako. To sam, ako... Ne, sad kad smo čuli... Diskusi. Pa sad, ali ovaj... Dobili su to pitanje na ispitu odgovori. Kako to maknu? Ja mogu da izvučem drugu kombinaciju. Ne možeš.
Da, u planu je novi junak, pošto eto, mi ne odustajemo od toga da na ovom tržištu ponudimo uvek i nešto novo i nešto drugačije pored ovog već. I na to vam svaka čast i hvala, sad bez rezervu, najzbiljnije. Pa dobro, može to uvek bolje, može to uvek da bude šarenije. Naravno, mi smo ograničeni okolnostima na tržištu. Teškim uslovima radi, to je stvarno pohvalno. Pre svega je naravno problem interesovanje publike i to je, mislim, to već i vrapci na granama znaju da mi našu uređivačku politiku zastavljamo na onome što publika pre svega želi da vidi, ali trudimo se i svako malo da pokažemo publici nešto novo i nešto drugačije. Ne uvek sa uspehom, naravno, ali ne odustajemo uput od tome, tako da u planu nam je iduće godine da objavimo. Da iduće godine započnemo, ali da u roku od godinu dana, slično kao i u slučaju Mr. Nova Revolucije, kompletiramo taj mini serijal. Reč je o westernu na kojem je radila all star ekipa Serge Bonelli Editore i crtačka i scenaristička. Deadwood Dick se zove serijal, koji je zapravo strip i adaptacija kratkih priča američkog pisca John Lansdale-a i crte su potpisali Mastantuono, Anteucci i Frizenza. I mi ćemo to, Bože zdravlja, objaviti u tri broja naše nove zlate serije. Sa naslovnim stranama koje, ako se prođe kako treba, će ilustrovati Igor Kordi. Pored Igora, tu će se naravno na naslovnim stranama pojaviti Jovanu Kropina, ponovo ćemo vidjeti Baneta Kerca, prvi put ćemo vidjeti Tonija Fejzulu, nadam se da ćemo vidjeti Ninu Bunjevac iduće godine na naslovnim stranama, možda čak i Gradimira Smuđu, tako da, mislim, Gradimir Smuđa je uspeo na ovom primjerku da ilustruje fenomenalnu jednu ilustraciju, tako da zamislite kako će izgledati kad budemo više vremena se posveti, pošto je ovo na brzinu radio. Gadmir Smuđa, naravno, naš poznati crtač koji živi u Italiji i koji objavljuje prvenstveno za francusko tržište. Ako nema više pitanja, možemo da došli? Za ovu mangu, jel to oni su proizveli da, ili su... Da, ne, no, oni su proizveli, Italijani su crtali pisali. Jest. Ina se, šta je sa već neko vreme najavljenim Bonelli All Stars? Da, čim sam malo pre pomenuo All Star postavu, očekivao sam da će neko da se seti toga. Budući da smo ove godine imali taj jedan mali projekat zvani Nasilje u Darkwoodu, Zlata serija 13, to je strip koji će biti u prvoj knjizi edicije Bonelli All Star, odlučili smo da tu knjigu odložimo još jednom, da ne bismo istoj godini objavili 14. put epizodu Nasilje u Darkwoodu, do duše na većem formatu i u boji, ali odlučili smo da to izdanje, ta knjiga, taj ceo projekat Bonelli All Star zaživi tek iduće godine. Ćošak. Vezite mange. To su crte Japanci, je tako? Ne, Italijani. Italijani pa. Da završimo, pošto niko ne govori italijanski, svi čitate italijanski. Ajde, pročitajte za naše gledateljke ovaj dijalog, čuveni. Dušman nek bude Dilan. Marko, ti budi Gručo. Ja odbijam da učestvujem u ovom projektu. Ali bih zato rekao još jednu zanimljivu stvar koja zapravo zanima na naše čitaoce. Chiaverotti, scenarista poznat pre svega po epizodama Dylan Doga i tvorac Morgana Losta i Brandona, nastavlja da piše crossovere između Dylana Doga i Morgana Losta i iduće godine će objaviti drugu epizodu iz tog sad drugog univerzuma, to je univerzuma Morgana Losta. Objavit ćemo drugu priču u okviru biblioteke Ogljeni program, ali novost je, kako sam Chiaverotti kaže, da to nije kraj i da će on najverovatnije da piše taj crossover sve dok ne umre neko od aktera, to je dok ne umre ili Dylan, ili Morgan Lost, ili Chiaverotti sam, kako je rekao, tako da to je nešto što će biti zanimljivo. Chiaverotti, pored toga, je napisao i priču za serijal Zagor, koja će iduće godine biti objavljena u Italiji, reč je o Kandreksovom povratku i izlazi negde sredinom godine, znači u Italiji u dve epizode, tako da to je nešto isto čemu se radujemo i što će biti zanimljivo. Dobro, to je to. Hvala na učešću, hvala svima, ovo je bilo super. Imate sada još jedno
15 minuta da dođete do Google Plus. Sad ono što ste svi čekali, priđite i listajte, izvolite. Priđite slobodno i čitajte sve, imate 15 minuta i ja ću vas otjerati. Hvala svima što ste došli.